Pa da, ovo su neke zimske čoralije, ono što, pa dobro, ono što je dobro, okupili smo se u istom sastavu u kom smo i završili. Sam taj kontinuitet igračkog kadra je jedan dodatni kvalitet, ajde tako da kažem. Ono što sam rekao i igračima u slačionici da jesmo završili sa jednom izvanrednom serijom od 17 utakmica, 15 pobjeda i dve nerešene, ali da u ovom prolećnom delu prvenstva, to je od ovih priprema, tražimo iskorak i korak dalje u svim segmentima. Znači u kvalitetu igre, u ponašanju, u reprezentovanju Partizana i naravno u rezultatu, a sve u cilju toga da tamo negde krajem maja meseca, a pogotovo u julu i avgustu mesecu budemo na onom nivou na kom treba da budemo i da ostvarimo neke ciljeve koje imamo negde u glavi, a o kojima ne pričamo previše i ne busamo se u grudi. Jeste vreme takvo da apsolutno ne pogoduje nekom kvalitetnom treningu, ali nije prva zima sa kojom se ni profesionalni igrači, a pogotovo ne mi treneri susrećemo. Imaćemo ovde na teleoptiku sve uslove, što na ovim prirodnim terenima, što na veštačkim, da odradimo ovih prvih praktično 10 dana i posle toga se selimo u Portoroš, pa kasnije i na Kipar. Sam taj neki plan i program priprema je takav da eto, danas smo počeli i današnji i sutrašnji dan su kompletno posvećeni medicinskim pregledima i testiranjima na dva mesta, tako da nema klasičnog treninga. Od srede počinje sa dva treninga dnevno. Odigraćemo 18. januara ovde u Beogradu na teleoptiku utakmicu protiv BSK Borče i 19. idemo za Portoroš. Gore imamo dve utakmice, 22. i 25. protiv Kopra i Gorice, dva slovenačka superligaša. Vraćamo se u Beograd, tu će igrači dobiti neke slobodne dane praktično i 29. idemo na Kipar. Imamo protivnike 2., 4., 6., 8. i 11. s tim što ćemo 4. igrati duplu utakmicu. Znači, protivnici su Atlantas Litvanija, Korona Poljska, Levski Sofija, Apoel Kipar i Ural Rusija. I to je neki kompletan plan priprema koji vas verovatno zanima. I to je to što bi ja imao da kažem za vas, sad vi pitajte. Da, pa neće to biti toliki broj, nemamo mi potrebe. I nije nas ni danas 29, nego 28. planirano uopšte da bude tu, a danas nas je i nešto manje. Neki smo igrače već poslali da krenu ti testovi i pregledi. Imamo dva, tri bolesna, imamo jedno koji je sprečeno ovim vremenskim uslovima da doputuje i ja negde smatram da optimalan broj igrača između 22 i 24 plus golmani uopšte za rad u sezoni i za pripreme nije im potreban veći broj igrača i mi ćemo se uvek zadržati na tom broju igrača. Leonardo stiže kasnije, ali tako, Tavamba i Everton od sutra u stroju. Da, Tavamba je negde zavejan u Istanbulu i pokušava da se nekako uopšte ljudi iz kluba da ga dobace nekako do Beograda. Ovo su malo ekstremni vremenski uslovi koji vladaju uopšte u Evropi, a Everton ima nekih malih zdravstvenih problema. Mislim da će on da se uključi u testove već sutra ujutro. Kad se Leo očekuje? To i nisu pitanja za mene, mislim, najava ima već mesec dana i dva meseca. Ja svašta čitam u štampi i na portalima i verovatno otišlo je već jedno 15 igrača, evo ih svi su ovde danas, tako da dosta dugo, čini mi se da mi je ovo 9. ili 10. sezone u ovoj profesionalnom futbolu i puta dva prelazni rokovi, tako da imam tu već dosta iskustva i znam da to ne ide tako kao što se zamišlja, nego da je prelazni rok jedna vrlo dinamična i živa stvar i da tržište ponude i potražnje ne funkcioniše tako kao što to obično ljudi zamišljaju. Makar ne za klubove kao što je Partizan koji nema i neograničene budžete. Tako da mislim da mi ovog puta, makar se ja trudim da radimo dosta pametno i da dovedemo možda jednog, možda dva igrača, ali da oni budu oni koji će zaista praviti razliku i doneti kvalitet Partizanu, a i radi punjenja tog budžeta i kase da napravimo isto toliko odlazaka, ne možda više od toga, i da, kao što sam rekao, zadržimo kontinuitet igračkog kadra, a podignemo kvalitet. Eto, to je osnovna ideja ovog prelaznog roka. Nema ništa. Nema ništa novo, to su stvari koje se rade tehnički i kao što sam rekao, prelazni rok je jedna dinamična stvar i
zavisi od mnogo faktora. Mi ovog trenutka kontrolišemo te stvari koliko je to u našoj moći i sada je to pitanje malo strpljenja, vremena, tržišta. Ja se nadam da ćemo uspjeti da realizujemo ta dva ili tri dolaska koje su nam potrebna, ne više od toga, ako ostanemo sa najvećim brojem ovih igrača koji su danas tu. Pa dobro, ja sam i o tome govorio mnogo puta, jednostavno ja vidim 16 utakmica ispred nas. Vidim tu neku podelu bodova, vidim play-off, vidim međusobne utakmice sa Vojvodinom, sa našim najvećim rivalom i tako da i sa svima ostalima, bit će tu timova koji se bore za opstanak, za play-off, za play, u play-outu i tako dalje, tako da smatram krajnje neozbiljno se bilo kakvi zaključci danas donose. Prvo vidjet ćemo kako ćemo obaviti ove pripreme, da li će svi biti zdravi, kakav će biti prelazni rok. Mnogo je nepoznatih na današnji dan da bismo mi danas se bavili nekim prognozama. A i nije moje da se bavim prognozama, uopšte i mojih saradnika naše, da mi radimo maksimalno profesionalno, posvećeno i fokusirano na ono što treba da radimo, pa da vidimo dokle će nas to dovesti. A možemo dalje sa pitanjima. Sad ja da se bavim sindikatima i savezima i tako dalje, upravo sam završio prethodnu rečenicu sa time gdje će biti naš fokus, na ono gdje možemo da utičemo, a to je da budemo posvećeni, fokusirani, skoncentrisani na dobre pripreme koje smo organizovali na kvalitetan način. Sad treba da ih isprovedemo tako da budemo svi zdravi i da jednostavno odradimo svoj posao onako kako treba. Naravno, uvijek treba da se vodi računa o pravima igrača i svih ostalih, ali ja ne poznajem dovoljno dobro ovog trenutka tu tematiku da bi se na tabloidan način određivao prema njoj na bilo koji način, pozitivan ili negativan u odnosu na jednu ili drugu stranu. Niti mislim da ima dovoljno informacija u javnosti sa jedne i druge strane o čemu se uopšte tu radi. Pa idealna solucija za trenera je da svi igrači budu prvog dana ovdje na pripremu. Ono što meni čini radosnim i ne stvara mi nervozu, to jeste činjenica da smo, kao što sam rekao, svi koji smo završili jesenji deo prvenstva i danas ovdje. I imamo Tavambu koji će doći u toku valjda današnjeg dana ako ovo vreme dozvoli. Tako da taj jedan kontinuitet već, ponavljam, predstavlja veliki kvalitet za nas. A pošto govorimo o dolasku jednog ili dva igrača, to nije neka velika promjena i nisu nepoznati ni za nas iz stručnog štaba, ni ovdje za javnost, niti im je nepoznato okruženje, liga i tako dalje. Mislim da možemo da dozvolimo sebi luksuz od nekoliko dana da ih pričekamo i da nam pri eventualnom dolasku zaista donesu kvalitet. Ne bih to oročio na bilo koji datum, da li je to za 3 dana, 5, 7 ili 10, naravno da je poželjno dođe što pre. Da. Prvo, to je, sam zaboravio da odgovorim na ovo prethodno pitanje, mnogo važnije od toga je da ne bude neplaniranih odlazaka u nevreme, tako da kažem. Znači, nisam nervozan, naprotiv, zadovoljan sam što su svi tu danas i doći će sigurno ta dva igrača koje treba da dođu, ali ne bi bilo dobro da nas počeo da nas napuštaju igrači tamo u nekoj kasnoj fazi priprema i to je jako, jako važna situacija. A ova situacija s Leonardom veoma jednostavna, to je plod nekog dogovora koji je i pre mog dolaska ovdje u Partizan sa sportskim direktorom kluba i mislim da je nešto kasnije dolazi nove pripreme i uopšte cela nesređena situacija oko njega, pa neka mu tih još 6 dana, pa posle toga vidjet ćemo da li će davati učinak onakav kakav je davao i u jesenjem delu prvenstva. Pa nisu to još završene stvari, to su ideje sada. Vi znate te ideje koje se unutar kluba i pre nego što su realizovane, to nisu realizovane stvari. Mi imamo jednu vrlo interesantnu grupu mladih igrača. Predvode Vlahović i Đole Jovanović, ali tu je i Sava Petrov, tu je i Bošnjak, tu je i, da ne zaboravimo, Milenkovića, jako mladog igrača, i sve ove ostale, Mihajlovića, Jankovića i tako dalje, Damjanovića, Kosovića. A tu je i Birmančević, i Nišić, ima ih još dosta, Cucin u Teleoptiku. I kada dođe moment, a to nije svakako sada, to je pred kraj prelaznog roka, kada procenimo njihove statuse, sasvim sigurno neki od njih će biti ustupljeni Teleoptiku na dvojnu registraciju, a neki će biti pozemljeni.
to je različit status u smislu mogućnosti igranja tokom nedelje, pa kada, kažem, oformimo tim do kraja i vidimo pozicije, tada će neki od tih igrača biti na dvojnoj registraciji, neki pozajmljeni Teleoptiku. Ali jeste ideja u tom pravcu svakako, da imaju minute ili u prvom timu Partizana, ili u Teleoptiku, ili u omladinskoj konkurenciji. Voli igrači ovako snijega? Pa ne znam, nisam siguran. Mislim, danas su se malo igrači razmazili po tom pitanju. Jednostavno ide se 2-3 puta u toplije krajeve i niko više ne trenira na snegu. I ja dobro pamtim dane i svi kada je bilo i mnogo više snega od ovih par santimetara i po pola metra i metar, pa se treniralo i igrao se čak i fudbal na dva gola i tako dalje. Imalo je to neku svoju draž. Doduše, tada su karijere trajale neuporedivo kraće nego što danas traju igračima, tako da... Pa, znate šta, vreme je tako kako jeste, nama je tu da sprovedemo trenažni proces. Ja mislim da će ovaj sneg danas stati i ovi radnici koji ovde rade su posvećeni, oni će očistiti terene i veštački i ove prirodne, tako da praktično od srede, kada mi počinjemo s ozbiljnim radom, sam siguran da će imati adekvatne uslove ovde za rad. Ja sam se dogovorila sa šefom, on će vam... Hoćete da se... Idemo kao da bacamo u tijelu! U ime naše preduzeće, poklonjamo ovo sreće. Ajde, probaj samo da radi mikrofon manje.